Ispa da mi cerkite da zube, sučno se krenem da uvatim i gotovo. Miljane, odmah ćeš otići u firmu i tamo onaj kontener što mi bacamo papir u njega u firmi do ogradu. Odmah ga ispravim u kamion i dovezi ga vamo u školu Duško Radović, ja sam tu. Ajde što prije. Što prije, ajde. Ajde, cura, ajde. Ajde, pedeni, cura. Ovo se čudiš.
Baci to se sve kese, toga vadiš tako. Neće stvari da nosiš kući kese. Ne. Nemoj. Papir unutra unesite. Onaj Katarina, ona šuta. Ti si Natalija. Ja. Dobro jutro. Dobro jutro. Koji si raz? Peti. Šta su vam rekli, kako se akcije radi? Pa da pomažemo onim ugroženima u poplava. Da, inače ovo je i dodatno da čistimo sredinu u kojoj živimo, da ne bacamo, je li tako? Da. Šta je cilj ove akcije? Pa da očistimo i celu Srbiju i naš Pirot, da nema smeća okolo. Da, i bacamo na sve strane flaša, ovako... Pa, po celoj ulici vidimo kese i flaše plastične. A ovako? Ovako je bolje i čistije i vidimo zelenilo i travu. I vi đaci ste ovo podržali. Ja ne znam, možda.